Dušenka izgovori sa neobičnim uzbuđenjem. Gle kako su oboje pobesneli, ciknu Rakitin, posmatrajući ih oboje začuđeno. Kao poludeli. Baš kao da sam u ludu kuću dospeo. Ganuli jedno drugo, sad će biti plača. I plakaću, i plakaću, ponavljaše Grušenka. On me sestrom nazvao i ja to nikad neću zaboraviti. Samo, evo šta, Rakitka, iako sam ne valjala, ipak sam glavicu Luka dala. Kakvu to glavicu? Ih dođavola, ma vi ste zbilja pošašaveli. Rakitin se čudio njihovom ushićenju i uvređeno se ljutio, premda je mogao videti da se kod njih dvoje taman sve skupilo što im je moglo potresti duše, kako to biva retko u životu. No Rakitin, koji je umeo veoma osjetljivo da shvata sve što bi se ticalo njega samog, bio je vrlo grub kad bi trebalo razumeti osjećanja i osjećaje bližnjih. S jedne strane, usled svoje mladalačke neiskusnosti, a s druge, i usled svoje grdne sebičnosti. Vidiš, Aljošice, najedarec se nervozno zasmeja Grušenka, obraćajući mu se, ja sam se Rakitki pohvalila da sam glavicu Luka dala, a tebi se neću pohvaliti, tebi ću to s drugom namerom kazati. To je samo priča, no to je lepa priča. Ja sam je još kao dete čula od moje Matrione, koja je sad kod mene kuvarica. Evo kako je to bilo. Živela nekad jedna žena, do zla Boga pakosna, pa umrla. I ne ostavi za sobom nikakvog dobrog dela. Ščepaše je đavoli i baciše u ognjeno jezero. A njen anđeo čuvar stoji, pa misli, da li bih se mogao nekog njenog dobrog dela setiti, pa da ga kažem Bogu? Seti se i reče Bogu. Ona je, veli, u bašti glavicu Luka iščupala i prosjaku udelila. A Bog odgovori. A ti uzmi, veli, tu glavicu Luka pruži je prema jezeru, pa neka se žena uhvati za nju i neka pomoću nje ispliva napolje. Ako je izvučeš napolje iz jezera, nek ide u raj. A ako se luk prekine, onda nek ostane žena tamo gde je i sad. Potrča anđeo ženi, pruži je glavicu Luka. Na, veli, ženo, hvataj se, pokušaj ako možeš napolje. I stade je pažljivo vući i već je bio svu izvukao, ali ostali grešnici u jezeru, kad videše kako nju vuku napolje, počeše se svi za nju hvatati da bi njih zajedno s njom izvukli. A ta je žena bila kao otrov zla, pa ih poče ritati nogama. Mene on vuče, a ne vas. Moja je to glavica Luka, a ne vaša. No tek što ona to reče, a luk se prekide. I pade žena opet u ognjeno jezero i gori u njemu i do današnjeg dana. A anđeo zaplaka i ode. Eto, to ti je priča, Aljoša. Naizust sam je zapamtila, jer sam baš ja ta zla žena. Rakitki sam se pohvalila da sam glavicu Luka dala, a tebi ću drugčije reći. Celog svog veka, ako sam samo kakvu glavicu Luka nekom dala, i to mi je sva moja vrlina. I nemoj posle toga da me hvališ, Aljoša. Nemoj da me smatraš za dobru. Zla sam ja, zla i pakosna. Iako me budeš hvalio, mnogo će me biti sramota. Eh, da se kajem do kraja. Čuj, Aljoša, toliko sam želela da te ovamo domamim i toliko sam dosađivala Rakitki da sam mu i 25 rubalja obećala ako mi te dovede. Stoj, Rakitka, čekaj.